Vidite iz iskaza da oni praktično serviraju penal Dijani Hrkalović, da je ona tobože bila sa njima u sukobu, da je maltretirala njihove žene i da je u sukobu sa Vučićem. Znači već se pravi teren da Dijana Hrkalović je ta koja će prezentovati dokaze. Jer ona naravno kad je odlazila iz MUP-a, ona je sve dokaze ponela sa sobom. I ona će očigledno biti neko ko politički treba da profitira iz celog ovog slučaja i kasnije da dogovara u nekoj novoj konstelaciji snaga i vlasti i za ostale iz te organizacije. Ona definitivno, sve zavisi kako se bude odvijala, ali nju neko sprema za ministra. Ajmo, kad smo kod ministra, ministar Stefanović, hoće li on biti smenjen, hoće li protiv njega da se pokrene postupak? A kako da se pokrene postupak? Zamislite, vi sazovete Stefanovića i kažete, dobro, jesi li ti taj? On kaže, pa ja sam sve radio po nalogu Vučića. I on ima dokaze za to. Kako može da odgovara kad je sve rađeno po nalogu Vučića? Jer to je taj problem Vučiću, gde god zagrebe. Šta će da ide na Kokezu? Kokeza u svemu sa Andrejem Vučićem. Mora da uhapsi Andreja Vučića, svog brata, ako hapsi Kokezu. Znate, ne vodi se franš na Andreja Vučića. Ali kad bi zagrebete, to je Kokeza i Andrej Popola u talu. I onda je to ta problematika. Kako će da ide na Kokezu? I to, kako on može da ide na svoje ljude? Kako da ide na Velju Nevolji? Znate, sad kažu ljudi da li ima snimak gde je on naredio Velji Nevolji da nekoga ubije. A nikad kriminalac naručuje ubistvo, on ne kaže idi ubi ovoga, nego reši mi to. I sad zamislite, recimo, Velja Nevolja šta je izjavio. On je izjavio, moj zadatak je bio da obezbedim kontrolu, da budu mirne tribine, da navijači ne skandiraju, tako. A kako se to radi? Znači, odete pred neke navijače koji skandiraju protiv Vučića i vi im kažete, ljudi, molim vas, evo sad idemo od predsjednika, on me je zamolio. Nasiljem? Pa nasiljem. Znači, u taj svet poštuje samo strah, zato su tolike brutalnosti, zato su slali slike. Ko bi normalan slao slike? Upravo da bi utirali strah u kosti, jer to je način kako se oni reklamiraju. Nemate na reklame na televiziji, ovo su najopasniji kriminalci. Taj sistem tako funkcioniše. Ako nekoga napadete da se pobijete, pa on vrati. Drugo, čak i da ga prebijete, on vama spremi sa čekušu. Znači, zato kad kaže Vučić, reši mi to, vidite kako je rekao za onaj transparent protiv Zvezdana Terzića. Ja znam da ti to možeš samo ako hoćeš. Znači, reši mi to, znam da možeš samo ako hoćeš. I normalno. Ako ne znam, neko viče Vučiću pederu, pa ja ga ubijem u Ritopeku i rešim ti problem. Ili, jel dilovo drogu? Jeste. Ako mi kažeš, ja dilujem drogu na toj teritoriji, pa šta da radim sa dilerima koji već tu diluju? Znate. Pa ja moram da ga ubijem, da bi preuzeo i posao i teritoriju. Kako si ti to mislio? Nije on njemu rekao, idi i pobij tako ljude i ti diluj drogu ili ti kontroliši navijača. On nije pričao sa akademikom, šta je mislio? Da Velja Nevolja će da, ne znam, napiše doktorski rad na tu temu. A neće. Nije pitao ministra Stefanovića ili Batu Gašića. Idi mi ti reši problem. Šta oni da dođu, evo ja sam šef BIA, ja sam ministar policije pred navijače, nemojte da skandirate. Pa gađali bi ih stolicama, izviždali bi ih i smijali bi ih obudali. Nego se obratio Velji Nevolji. Kako tumačite sada ovu situaciju na istočnim i zapadnim tribinama stadiona gde grobari ponovo viču protiv Vučića, Jug ćuti i na poslednjoj utakmici, na prvoj evropskoj utakmici Partizana protiv Donatske Strede imamo upad navijača sa juga koji su pokušali da disciplinuju zapad, pa im to nije pošlo za ruku. Pa naravno da će sigurno pokušati opet da stave to pod kontrolu. Jer to je od uvek želja i cilj. Zbog brojnosti ljudi, znate, ljudi gledaju sport, prate sport, to je jedna od bitnijih stavki, da pokuša da se stavi pod kontrolu, ali to je nemoguće. Znate, zašto je između ostalog nemoguće? Svi kad biste našli novog Velju Nevolju, pa niko nije budala. Kad vidi kako je ovaj prošao, da to radi isto. Jer mora isto da radi, ne može da radi drugačije. I to je, duh je pušten iz boci, to više neće moći nikako da se iskontroliše, nema šanse. Tako da to posla prosto neće dati rezultat. Mi znamo šta tribina znači na Balkanu, znamo na Maksimiru šta je značilo 91. godine. To je ozbiljan problem. Znamo šta je značilo pre 5. oktobra, Spasi Srbiju, ubi se Slobodane, Spasi Srbiju, ubi se Borise. Sada se to ponavlja. Znamo da skandiranje sa tribina mogu da se prenesu i na ulicu. Pa mogu da se prenesu, znate, tu je ozbiljna greška je napravljena i za same navijače i za samu državu. Kad uđete u takav aranžman, tu svi na kraju nagrabu se. Jer vi jednom kad uđete i krećete da plaćate i dajete povlastice navijačima, vi iz toga ne možete da izađete. Drugo, vi njih kriminalizujete. Ne mogu svi da dobiju svoj deo kolača, to onda stvara i kod njih otpor, revolt, krnji njihovu moć. Dovodi do problema i do ubistava međusobno. Tako da je to loše i za same navijače, a katastrofalno za državu. I, nažalost, to je nama otvorena Pandorina kutija 90-ih, koja je eksplodirala i razvijala se i 2000-ih i kasnije, otkako je došao Aleksandar Vučić na vlast, tu negde mora da se podvuče crta. Jer prirodno je normalno. Sport,
ljudi svi gledaju sport. Znate, niko ne može da zabrani da navija za Partizan ili za Zvezdu ili za bilo koji klub čovjeku koji ima bilo koje političko opredjeljenje. To treba da ostane deo sporta. Ali uvlačenjem politike, a uvlačenje politike za sobom nosi kombinacije kriminalnih poslova i mogućnosti da radite, vi ste tu napravili, otvorili jednu Pandorinu kutiju gde rezultate vidimo sad. Sada vidimo te rezultate.